Moje kolege iz Studentskog parlamenta Univerziteta u Prištini sa prvim sedištem u Kosovskoj Mitrovici i ja smo došli na ideju da dres koji smo dobili od košarkaške reprezentacije Srbije tokom humanitarne akcije Trojka iz bloka da stavimo na aukciju kako bismo ga prodali, prikupili određena sredstva koje bismo uputili dalje u humanitarne svrhe. U saradnji sa kafanom Pavle Korčagin u Beogradu organizovali smo prodaju dresa koji je prodat za 40.000 dinara i sav novac je uplaćen za malu Sofiju i svi zajedno se borimo da prikupimo novac kako bi Sofija prohodala. Koliko god smo u mogućnosti, mi se priključujemo svim humanitarnim akcijama, ovo je samo još jedno u nizu, trudimo se da našem narodu pomognemo bilo gde god se on nalazi, da li je na sam Kosovo i Metohiji ili u centralnoj Srbiji ili u Republici Srpskoj, bilo gde u okolini, mi smo tu, trudit ćemo se da i dalje pomažemo koliko smo u mogućnosti, nadamo se da ćemo uskoro organizovati još neku humanitarnu akciju, još nekom detetu da pomognemo kako bismo svi zajedno pobedili svaku njihovu bolest.